gola koji je primio, ali osim onog pokušaja za Hida, bez konkretne šanse. Evo prilike, Jurčević prečka! Kakva je to šansa bila za Jurčevića? Marija Jurčević, evo akcije Zubairu, druga stativa Jurčević. Imao je tu Silasa koji ga je, s kojim je bio u duelu. Kasnije malo ovde Silas, činjenica. Ali nije bila baš ni laka pozicija za Jurčevića. Izvuko je zaista dosta iz te pozicije.